Jeste spremni za dominaciju? Prođe, spreman. Moram po cigaretu tako da ti ne branim red buff, čuvam tower gore, da petorica ne napadne, dođem. Samo baci Vardić neki. E, Bart je na topu. Warwick, Bart je na topu. Jel igrali KP, a? A ti igraš AP? Ko, ja? Ma Mika. Ne igram AP! A vidiš što mu se klan zove Twitch TV majstor Mika. Kakav seller, brate, kakav advertiser. Šta? Master marketing manager. A vidi, pa to si mogo i ti stavit. To mogo, skoj sam se šaban. Ja napravio kao klan za moje fanove, ono neće nikoli da uđe. Pa napraviš Twitch i onda spraviš fan. Još da počnem dobro da igram pa da neko pogleda ono ju vidi kako ovaj dobro igra i da ga gledam na Twitchu. A ja ono 0-10 kada svaki game. Znači, Nike kad je bio kad si igrao onaj kurac sa ultima nogomet onaj Rocket League, ne? Rocket League, dobro. Da, majstor se zove Mateo Biceps. Ja kad se vidim da se neko zove Mateo Biceps, ja sam rekao da je to najbolji nik na svijetu. Ja ovog moram dodati, a? To je od onog Poljaka pa sam. Zašto ja imam sup, a usam Adero uneda? E da, Niko, šutra... Od 2 ili 3 i nalič. A ja imam zakazih sa Master i Pay, zaboravio sam da uzim. Šta sutra, 2 ili 3? Budi sprema na Skype. Šta ima sutra, 2 ili 3? Phil bi hvala bro za follow. Neka mafioz. Što sam ubitao ove male prve, ja zaboravio sam kako se igra. Oh my god. SM noob report. Što sam trebao prvi vuku? Izgleda neću na figa to uprati. Da li još neko može igrat, ne znam, budemo videli sljedeći game. Iiii, koji nam idu? Pogledaj ikonicu. Mid da je gankujem. Evo ga gank nam idu, first blood gotovo. Nije. O, vidi suknju što se branio, bravo, suknju. Ste vi na dopu, na botu njima, dati malo da pušuju, a? Isto se bože, sam jedan. Mi smo na dopu na botu. Na botu? Na dopu? Jeste na dopu? Ma da. Znaš šta je dop? Ma znam šta je dop. Ne znam kako vi to kažete. Sad sam uzeto. Nocturno. Sad sam popio baš ovaj dop i... Baš me nešto ne ide last hit. Ima puno helta, tako da mogu ovo da mudi. Imena last hit. Uzeo sam krivi dop. Kako ovaj nije pušao, ubili bi ga suknja opušteno. Pa ja njega pušam, ne treba on meni pušati. Nemoj ga pušati, jedno ga, ovaj ti gankuje. Vidim. Beži, Vjekoslave. Čekaj, ovaj me... Au, ate, proždor, aj, ja. Pržo, ako? Živ sam. Živ sam. Aj, više nisam. Unlucky. Dobre, bar si probao. Ja nisam ni skužio da ova igra, kako se zove, sa... Beži, Miko, spašću te, beži. SN ovaj pušaj. Na vezi imaš killove, sad nema summoner. Ne mogu, stanovan sam, dobre. Rješava to, Bart level 7. Ooooo! Došla na Skype. Zdravo. Ćao, zdravo. Zdravo, živo. Unlucky. Možda ubijemo zmaja. Misliš, ajde. Ako dobu suknje možda i možemo. Ako dođe Timo i ovaj stop. Ako bi taj heal kad se napuni, to je to. Evo, stiže Timo. Stiže Timo, sad ćemo da pokidemo. Stiže zlata smida. Zlata naše, kupi tu HP-ove, ni ne trebaju. Ni ne gleda. Gdje šeta. Tenkuj malo suknjo. What the fuck, zašto? Pa suknjo, da to... Aj, Isuse, ne, da ne. Idu. Ja, ako nam uzmem zmaj, ja dajem svaj, dobro sad imam svaj. Imaš, dobro. Sad imam. Ajde, kill, odmah. Može kill, može.
Nećemo, odustanite, dosta nam je. Suka me nuđu tipi... Early Drake, ništa nam više ne treba, dobili smo 10% damage-a tajverima. Najkorisniji tower. Taj tower kad dobim omak napravim 3 GV na streamu. Još nisam ni red buff uzao koji sam car. Vjekoslave, drž se, pomoću ti. Vjekoslave! Rip suknja. Nije rip. Bilo je dobro poznavati te. Ovaj će vam doći na bot, pazite se. Eni treći put njihov genka. Recall SM, ima malo HP-a tu. Sad ću da se stvorim tu suknjama, ne samo trepni. Ne možeš, jesam. Nisi. Nema me. Nešto ne radi, nije u redu. Idi vidi low HP, sam skači. Vjekoslave, kaž dobit ulti. Za 6 creepova. Ajde tuci se. Aj, evo tučan se. Profesorice, tuču se. SS. Bravo, Vjekoslave. O, bravo. Pa kao KS, e. Ne, dobro, ništa. Da, uzmi porez ovo, sve uzmi. Brate, mora da se plati porez državi, ne smeš da duguješ. Ustiš u čorku, brate, nemoj. Platiš porez i uživaš. Posle si miran kad ja odem. Valjda treba i ja da dobijem neka šesti level, viš da tvoj sam red bazu. Ušao, svojim vorujkom je stari moj, pa ovo je najveća muka koja postoji na cijelom svijetu. Suhljana, nemoj da guraš toliko, gankovat ćete ovaj opet. Ajde, ovaj, ovo ti smrava. Dobre, kažem se gledalci. Niko prođi kroz portal, uvidi. Stano! Kako ga je stanovo, treba si pucati, brate. Unlucky. Zabagali me creepovi. Bravo za stan uglavnom. Koji trajfa. Stan je bio highlight dana. Bre, čompa, zar nije kasno? A stilton sam, a ne želim ići igrat ranked jer ću onak pas dve divizije. Probuću se, sam ću biti platinom od jedan put. Bolje da bacim normal. Cukljama, ne sti, bliži ti se gank. Dobro. Nemoj da varduješ taj žbun, odatle ti gank ne dolazi. Varduješ ovde, ili viš, gde sam ti pingovao? Tu vardaš i vardaš ovde. Jel slušaj kaj ti priča, zapisuj jebati. Slikaj pa screenshot pa onda posle ovaj uđiš. Ma smilješti se tu. Ne. SS. Još nisam napravio guide za wardove, ne znam gde treba da warduju. Isuse bože, kakav je ovo damage? Čekam taj gank. Neću dobit gank, brate, šta da ti gankujem na midu? Pa evo vidiš gank flank. Da, na sred lane-a stoji, wow. Kakva šansa. Nije bio malo prije, sad sam morao pušit tebe na... Samo ti vardi tamo da sam ti rekao i uživaj. Evo je što... Na top ti nema exhaust. Samo vardi za tebe. Živa, ali nije vardi, nema već. Ne kažem, ne, budem te prihvatio na lolu, sam mi se predstavi kad me dodaš, ne, jer ima vas koji se zove na Twitchu Pero123, a na lolu je Push Zdravko jebote, onda pričam s njim, kaže kak mi se ne sjećaš, ne. Tako da kad Miku, šta radiš ti, brate, što daj boš. Idu, pala mi se Cortana, o, iš Cortana, koja debilka, brate. Ne. Misli sam imam flesa. A, da, kao što daj boš, ima dođe KS-om tu sve. Ne. SM the savior. Ne, ja preporučujem, gledao sam ove, guide-ove od SN-a, evo, iskreno, postao sam platinum, prije toga sam bio diamond. A dobro, realno, makar si iskreni. Bar si napredao u životu, brate. Sen, vidi me. Gledam te. Ajde, evo me. Ajde, dođi ti. Varde, sad će kao pomakrit, sad će meni ganjati. Zna već taktike. Evo, ubit će nas obojicu, ali nema već zajma. Ma ne! Evo ga, ignite odmah da pati. Sukljama, nemoj ti prvi. Moram. Moraš, a evo ga, ali ima tu još neko, nema. Čekaj, je li ovo real life? Dobro, mislim on je pao, sigurno. Gurite ga na Heralda, ne?
Ovu, bravo. Jel možete mi imamo, ove nema ovdje. Jel ima neki slow nešto, nema? Da, da, imam, Warwick, imam, koji god hoćeš slow? Pa imam. Ja isto. Aaaa, brate, stao je. Nema veze, aj Heralda da ubijemo kad ispušamo lane. Može. Ajmo. Sve minio nema. Pusti Warwick u buff suknja mene. Može. Al' nisam krivak, uzme moj onaj. Použim. Ne pa ne, ne, bak može bilo ko uzeti. Evo. Da, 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 ja sad je novo. Stiže, stiže onaj gank. Bravi, Jakoslave, drokaj samo. Jesi vidio kako sam bacio duplo V na Heraldu, a? Brate, odlično si uradio, svaki ti čast. Si se koliki ovaj damage ima, jel ide to na mene? Ma da. Ne ide, ne ide. Ma da. A, bolop te mazo, ej, koji god camp da igram. Normal da igram campaju, igram Houston campaju. Šta je ovo? Bra, lepi, bra. Nemoš više igrat normalno, lola. Naproč, lola, ja. Ustima, ne pazi se sad, nemoj da umreš. E, brini, neću, on će umrijet. Ajdi to da vidim. Skoro. Uzeli su nam zmaja, aaa. A dobro, ne može sve, a ispušit ćemo to. E, hvala na ti. Zašto? Aj udari malo, aj udari malo, brate. Ajde. Ajde malo, neće škoditi. Ja idem back, nemam ništa. Dobro je, dobro, ja sam zadovoljan. Imam ultu, još da ga baitam. Ajde baituj ovdje do žbuna, brate, da nismo tamo u njegovom, na njegovom terenu. Neće, neće, zna, zna, beži. SS. Re. Idemo na mid da izguramo. Sen uzimati ovu papiku. Kaj kažem na tekmu, unlucky. Papiku ti uzima SN. Šta mi uzima? Papiku. Šta? Papigu, a je. Papigu? Ma džaba mu papiga. Ostala je živa jedna velika. Dobro, tam mi treba. Imam TP, samo morate vikat na. Bacite mu neki lep ward tamo negdje u prostor. Što kažem na Dariusa? Sve najgore. Evo ward najbolji za njih. Nema GP-a, a? Pobjegu. Nema ni ward. Nema ni ward. Ajde gurnu. Ima da sad to tureta. Roki turet, roki turet. Evo ga, nek napadne, inak nema niš damage. Ups. Beži, očistite minione. A brate, kako ne znaš da oceniš kad baci nešto? Nemaš nikog osjeća za LoL igra 100 godina. Ne igram 100 godina. Aaaa, daj, brate, flashovao sam se, jaaa. Drž ga Vjekoslave, tvoje. Bra, udri, udri Nocturna, to, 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 to. Oh my god. Aaaa, jeste hirovo, jeste. I njega u gljivu. Ali Mika. Oh my god, bra! Šta bi? Koji sve akuntiraš. Kako glupi heroj je ovaj Nocturne, Isuse Bože. Ja bih para sada. A da sam bio TP uopće nisam znao gdje sam na mapi, ne, da te spasim, ali jedan laki. Pitaj Miku, jemu se sviđamo ime na Twitchu Mr. Dextrozoid. Prelepo ime, moram da napravim isto to, samo da stavim 0-1 na kraju. Šta? Kad smo mi izgubili turret na midu, jao. Sad. Pozdrav, Filizov. Od kada ja igram s ovim boostanim animalsima? Evo, danas sam počeo. Će zmaj skoro, neće. Ali mi možemo turet, možemo. Samo ti guraj suknju, samo guraj.
Kad steknem nekog osjećaja, možda i budemo nešto uradili nekad. Ovi što je uteko, opasan. Gdje je Gangplank? Eto ti ga, beži. Beži. Moram bar tu, instant. A ovaj sam ide, gleda. Ne ide, ide od napad. Idi gure mid, idi gure mid. E, ali on ti je tu. Evo ti. E, hoćeš, hoćeš. E, ti ispobij gori. Hoće doći ova, on se bije s tobom. Čekaj, čekaj, čekaj! A, gde? A! Ona nema ne flat. Mogu, brate, ubi me ovaj, ovaj na Fido ga suknje, man, ala, bije koji Ilija sveti. No, na Fido. Kad sam ja zadnji put na Fido, jesam. E, by the way, misa ti top, čuješ? skužio sam. Ti, brate, nemoj toliko stajati tamo u praznom lane-u, idi negdje, guraj mid, pa onda idi na top kad dođu minion ili nešto. Ko ja? Aha, viš da ovaj stalno je na midu lik. O, what the fuck? Gdje bi ga unlucky. Spard je uvijek na midu, da. Viš sad teroriši bot lane. Nije, nije, ne, teroriši. Bože. Teroriši support. E, ne bar duo. Sve ti mi varno, ali ne. Aj baituj ga ili nešto. Tu je, i sam je, sam je. Ali ne možeš ništa. Četir na bot. Idem ja na bot, ajde. Samo nam fali support. Idi Sukjeman, Sukjeman je ti uleti prvi, kao pravi feeder. Idem ja, ali nemam TP, ne. Wow. Juuu, su me zapalili, bok te, ništa Sukjemane. Sukjemane, ubio onog što je ostao, nemoj vijati, ja. Da, evo, idem na. Dobro, tu je sreća su. NEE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 
Kog si ja sad zasro tri puta, brate, brate. Ulećem prvi umjesto zadnji. Još sam flash bacio. Kad igraš tu porta, onda... Aj Vardu i te zmaja, evo nešto tu. Evo Esen, ja sam ti Vardu. To, možete zmaja sad, može zmaj. Jel tu zmaj? Za 11 sekundi. Može, Nocturne Recall-uje, može. Ajo, mrtav. Pomozite mi Iki koji će da umre. Ma, mrtav. Nisam ni znao da je. Jao. Taj hard. Dobro, ovi nas znaju. Bra. Ja sam back. Moramo turete neke uzeti, brate, ništa para nemamo. Ja se vraćam, stalno kupujem po longsword. Ljudi na mide se, ne joga. Ma ne ima vajde od mida, ti ne znaš kako da pušaš. Evo ja već pušu. Sam još ture treba. Kaže, prvi na listi SNM feedera je suknja. Prvi i nezamenjivi. I zadnji. Udri turet. Ko ja? Ma ne ti bre, samo tebi kao da pričam. Pa da si jedini ovde. Nisam, ali ja bio... Tako, sad idemo na mid. Idi ti mi koji na mid. Ma ja idem ubit Vayne, ne? Ajde, čekaj, ali ima ovde neko se šunje, bro. Za 10, pa vi ćete. Ne na meni. A daj, na healovo je, ma gde ste? Aaaa, zašto sam slušao Miku? Mika mi samo da kolje, brate, neće kolje. A svih pet na botu odjedno. Svi otišli, brate. Ja bi se teleportirao, ali mi je draže da mi je ekran... To kad poslušaš nekog, znaš. Da mi je ekran u boji, jebi ga. Begi sad nazad, cuknjima i umrećiš. Beži koliko te noge nose. Nemoj u njihovu bazu bežati, u svoju suknjama, ne u svoju bazu. Tu je sigurnije, neće zna da sam. Da, vidio sam to već na delu, da. Sigurnije da odem kod njih. Taktički igrače. A, nema šta kako je, samo promišljeno igra. Sve ima svoje zašto. Prvo bacim flash, pa onda protivnik baca skill. To je bilo prošlo. On baituje njegov flash, naš. Pozdrav, Lito, ide. Hoće mogu. Ajmo umret, ajde. Ajmo, idem. Jednom se živi. I on, e tu vam je, radi ove. Nemoj se tući još. Evo mi. E, pobiju. Dobar. Ale, znao sam će pati pasu, to je bilo taktički.
Skinu mi je pola health-a jedin mrtvi, možeš skačati preko zida, Miko. Pa, šta da skači? O, Vay nema ultu. Sam idite. E, ovaj je tu. Hvala, Miko. Žaba. A baš tanka nađemo od svih igrača, brat. Još ga ne ubijem, onda ne. Pa kakav tilt. Danas sam baš chill. Bježe se, ja sam live stoji. A kako uvijek bežiš od nas, brate? A možeš nekad zajedno kao timski da bežim? A evo timski bežim. Baš ti timski, pobjegao svaka ti čast. Timski bežim. Timski pobjegao. Evo, majko milo. Evo, dobiva kill. Oooo, pa još i njega nise sene, što radi? Pa čekam, brate, da ima izlaći neko. Šta čekaš, ima sjede? Pa ima ih je četvoro, brate, ne mogu ja četvoro. Kak je četvoro, pogledaj malo, jesi čoro. Ma da, sad skoči, sad skoči. Pao si se. Sad ima reporta, sam se. Joo, nube, ja. Ajde ovog, jel će dođi neko, neću. Idem ja. Uvalio se u zamku, upao je tačno u moju zamku. Dobra bačva. Dobar skok je sen. Ne mogu, ovo je previše debel. Ajde, ajde, idemo na debelu, šta se u Kenji aftio. Dosta sam umirao, brate, treba malo i da ubijam. Zmaj skoro neće. Miko, ti si više od mene na Fido upatio. I čekaj, ja sam tek sam skužao da je Mika i ja 7 jebot. Ju, brate, ju, kako on je još veći potajni feeder, brate, od one Irelije. Pa dobro, onaj gen su pobjedu. Pa dobro, ajde, ojću. Nemam pojma gdje. Na plavu. Ništa ne vidim. Gore. Šuti ovdje. Ma i za minutu. Ne, ajde, nemoj mi sad uzeti ovaj bot. Neću, otići ti. Ej, jel gledate? Da. Ne možemo ti pomoći, brat. A ubijaš ga. Naravno ga ubijem, ne. Kuće te bio dar. Reži, sad idu svi na tebe, brat. Ej, jesi ti svjestan da je 2-4 Warwick solirao 9-10-3 ovog Nocturne? Ujeba. Ovaj mene bezveze. A što ste toliko pobegli, niste morali baš toliko da pobegnete. Ja ovu skinu na 5 health-a, brate, jao. Pa timski bje... A, ne mogu, ne mogu. Ne gledaj ga, pa što trolaš? Sorry. Onda sam mislio da oni idu na mene. Što, nisam timski pobjegao zbog toga što ja volim umirat. Jer prvo trebaš umret da bi naučio živjet. Dobar sam i. Možete zonju. Ja dođem da ih spasim, oni uteknu, brate. A kad treba da utekne, on ode na njih u juhu bazu. O, majko mila. Sve suprotno logici, brate. Logika propala. Evo me. Ja sam to je taktički, tako je uvijek. Da, bravo. Ajde uleće Mija, može, rokit će se. Ovo je prišivno. Ovo je bio taktički play za mene, udar ja. Drake, koliko ih je mrtvo? Dvoje, možemo i zmaja uzeti, a? A kužiš, opet će nam dobiti svoj asistem, te piješ tamo. Ajde Miko, brzo na zmaja i ti vjekoslove. Nenavarno. Naravno, opet ovaj šugavi zmaj kao inače. Nema nikad biti 3 infernala sredom, ne, nema, kak. A bilo je na početku, kad svi zašli zmaje. Ti si pao. No, kako me bije preko zida mrtvog. Smajto nisi. Šta nisam smajto, smajto sam. Aaaa, upao sam u stan mrtvi. Oh my god, šta je me, what the fuck. A vidi, ipak nisam smajto. Tim? Šta me... Slušaj, mane, tokom celog fajta nisi bacio nijedan jedini basic attack, brat. Put u njih krenio ja sam... Jedan jedini basic attack, još uvijek čekamo prvi. Evo, nijedan, evo. Tokom 45 sekundi trajanja team fighta, nula basic attack. Jesam na zmaja i na novu. Ja sam stvarno mazohist, ja dođem da se odmorim i dobim team omid. Mi nismo ni zmaja uzeli, ste vi normalni, šta radite vi? Bio je na 6, a ja smajtujem, ono nema smajta, brate, suhnjama na 7. Ne mogu oče, nisu nam fajtevi, brate, nemamo nikakvu koji će preuzmi inicijativu, moram ja uvijek prvi dulećem, prvi da inicijiram, sve prvi radim. Skačem na Vayne, ovi moji ne ulete i tako. Evo Vayne, ajde.
Vidiš, ja nemam pola healtha, brate, fight mi ni počeo. Ideš mi da gangplank. Probajte preživjeti, ja pušam top. To je to, GG. Nije još GG. Nije još Sukljaman, ima još gljiva. Nije još, čekamo da Sukljaman baci prvi basic attack, to će biti velika prekretnica u našim teamfightovima. 3, ništa sad. Neee! Evo basic attack, to je na minion. Ajmo Sukljaman, prvi basic attack i dalje čekamo. Evo ga. Evo ga na bure, aj pola healtha nema gotovo Sukljaman. Ajmo, go! Evo ga, ide! Ništa od basic. Ne mogu ja umirem brzo, brate, Sukljamana nigde. Evo ga, basic, dva basic, tri basic. Bravo za basic-e, svaka čast. E, hvala, evo sad je mrtav. Skoro. Ma ja idem. Ja kažem, počni da igraš ovog Vel'Koza, on uzme tima, brate. Ništa, boli Sukljamana, guznica što mi ja sam uzeo magično putovanje i magično sam se proveo. Sena, kad igram Nidalee, onda nemoj Nidalee. Kako god ti spominju ikad Nidalee, brate, odakle ti sad Nidalee? Ja sam igrao prije, sam igrao Nidalee. Prije, pa igrao samo feedere heroje, brate, ne može igrao nikog normalnog igrati. A ko je normalan? Ko je, pa ja vam sad ti rekao igri Vel'Koza, brate. U drugu ne treba ni basic da baciš. A šta fali Kayle da igra, ili Jenny? Šta da igra? Kayle ili Jenny, pa to je bar jednostavno. Gde će on Kayle da igra, ne zna se pomera, brate. Sve što znam. Ne zna šeta po mapi. Ne zna koja je koja strana. Šetam, vidiš. Šetam. Evo idem na vein, Jana Jan, ko će dobiti? Ajde, molim te, evo, gledam. Ajde. Pažljivo posmatram. Ajde, pruži ono pravo galijatovsko iskustvo je pruži, ajde. Pobjegla je. Bježi od njih. I možda su na baronu. Sigurno su bez ovog tama na baronu. Ko šta je bilo nije... Pa zašto ne bi bilo nema... Kaj, šta se dešava oče? Jel to zmaj došao? Jeste, nije. Baci ti jedno bure, nemaš pola healtha, brate. Svima tako. Samo što si uzao Buzel kad imaju 3 AD-a, brate. Niko ne pravi AP damage, on uza Buzel. O Isuse, bože! Šta ti kupuješ, brate, ju! Znaš da si uzao taj item, molim se, da ti bio recommended ili šta? Da. Bili komender, da? Preko onog tvog. O majko, mila, ju! Koliko ti igraš LOL 3 godine? Ali ja sam što moj program što si jesam. Ju, ju, ja ne mogu, ja izneverao sam, brate. Ti se rekao, kako se zove item taj što je uzelo? Abusal Scepter. Abusal. Baš si ti abusal, aj trči, aj skači, aj. Neću ja, prvi ne ulećem više nikad. Prvo Sukljaman da umre, pa ću onda ja. A što si ti prvi uleteo sad? Pa eto, da ih ubejtam. Bejto si za sve pare, vrat. Eto, vidiš, da, Evo, spasit će me neki ulti. Ujebate, ovo njihov bar. Sad sam skužio. Pasti, idu troje. Imamo za minutu, pa se možemo potući. Nemam damage-a, ne vredi. A, gledaj kako se preživjela. Aj, povucite se, dosta smo klali. I, ko ide nazad? Ma ide, samo da bacimo ovu duplu. Sukljaman, jesi uspio i NBA zig da baciš? Više, ali je. Više? Oooo, napredujemo, ima, pobedimo na kraju. Zato smo vidno sta. Ne može nam niko ništa. Okej. Ej, ali počekaj, moj lane jedini negativan. Aj ti siđi na zmaja, brate, sad će biti velika šorka ovde. Imam ja TP. Ajdi ti, Miko. Ajde. Sam da uzmem crveni bal. To da radi. Da ti uzmeš crveni, mi smo mrtvi, brate. Nema crveni. Ajde na vein. Nisam vidio sve. Ajde. Čekaj, samo mi prvo da dođemo. Došao zmajec. Ajde, bok. Bra.
Bra, bra! Oj, oj, idemo na zmaja sad, idemo na zmaja. Polako samo, lako i sigurno. Da, možemo barona bolje, ali dobro, ajde. Da, ja mislim da bolje barona. Ovaj, brate, uzabino mi inhibitor, 100%, ovaj bot gura, gledaj ga. Čekaj mi ukrade zmaja, skenjat ću život. Možemo i barona. Ajmo barona. Ajde, mada imamo malo vremena, brate, nema mi toliko damage-a. Ma imamo. Samo da nas ne vidi da ide. Evo sad može. Ma nek nas vide. Ajde, Ert. Da ih usporim. Tu su, nemojte. Ma tuci samo, vjeruj meni, ajde. Dvoje ih je tu, brate, kako ćemo se? Ja ne znam, tuci šta? Ajde, dobro, ajde. Kakve veze, imaš smite? A ja nemam ni smite, imam za 5 sekundi tek. Ja vez. Eto. Uzao sam sa Q. Izi. Ovo je sem boosta, jebote. Isuse bože. Koji si ti? Ja ne vjerujem. Ko je nemao smite tek za 5 sekundi? Uzao sam skill. Sukljevane, beži. Malo kasno. Siste koliko je bilo... Dobro je, bravo, super, samo beži, ne tamo, bazi, beži pravo, ili znaš šta je pravo? Pravo ka svojoj bazi, najmanja linijska putanja od tebe do baze. Evo, tud se beži. Jesu pa! Ne bežiš levu u šumu, ne bežiš nazad na njihov turet. Ne bežiš u zmajevu jamu. Pa sukljamo, ne sve šuma. Sve, o, bok te, beži i onda skrene desno da ga uvataju tamo trojice sa strane. Ajde sad ispušamo nešto. E, ali bože, Gven došla na mene, jedan na jedan. To je normalno. O, bež. Ja, bar kupi ono. Ne, bar do onaj tam kenč. Ajde, može, naš. Možda je naš. Je. Ili on umro, jeste? U, dva je umrlo, bravo. Ajde mid, mid, jo. Jo. Jo, mid. Report, rage quit. A šta nam radi, support? Jel se diskonektovao? Diskonektovao, sami... Neće oni znat. A dobro, mrtavim je tank. Al nećemo, aj, begaj se u njima. On opet vraća se nazad da bi bežao, o majko mila. Pa išao sam vardat. Pošto naučiti jednom. Išao sam vardat. I nazad, vidiš vardu. Od tebe niko da očekuje da varduš, što bi ti vardu? Treba pobegneš da ne umreš, ne da varduješ. Pa ja sam prvo vardu, pa onda pobegneš. Ma svaka čast, vidio sam što si radio. Tako su te mogli uvatiti da ti nije dobra. E, ali nisu. Blago nama. Nisu te uvatili jednom, ali zato koliko puta jesu? 7. E, ali ta jedan je zlatan. Jel se vratio support, jeste? Da. Ajmo opet na mid, dok imamo barona. Ovaj je na botu, dođi Miko. Ajde, evo sprintam. Ovaj je na topu isto. Šetaš. Ne šetam, ja sprintam. Ven ima QSS, tako da ne znam da li ultimio. No, pušteno, naša je. Eno, već nema pola health. Koliko imamo barona? Ova ima QSS, ova ima ove svoje naranđe. Kog da ultam uopće jebote? Oh my god. Ova ima spell shield. Ao, Miku, kako prvo te vodi. Evo jo, sve na mene bacaj. Sve normalni ovdje. Treba si ući u zonju. Bešte, povlačenje. Ste ostanovali, jes? Da. Ljubice. Idi se na healu, u stvari ja ću se na healu. Skoro. Čekajte da napadnu inhibitor pa onda možemo da uradimo. Možemo se sam poslikat tu s njima. A realno, svi smo ne. Pitaj za SS. Možemo sam tražiti ono, molim vas, nemojte nas ubiti, to je to. Možemo ovog uhvatiti tako i sam. Nemoj ga latati. Baci sve na tebe. Samo baci Q i bež nazad. Nisam uspio. Unlucky position. Ide zmaj za minutu i po. Čekaj da smajtujem ovog Vuka pa onda se tuciti, da vidimo nešto. Treba da vardujemo zmaja. A kog zmaja uzmemo? Vi namo 100%. Ako ne?
Bravo. Beži, beži, beži. No, da, da, bežim, bežim. Mogu samo ono, ko sam srta Denso pisat sada. Ajde, probat ću nekako da ih namavim, brate. Ajde. Nemoj. Dobro, ubili sam Vayne. Bravo, Vayne. Evo mene, evo mene iza leđa. Ja, vidi, debe zonja uotila, brate. U skoku. Ajmo. Ne, mogu se flashovati, ne! Kako me ovo sranje držalo, brate, jao. Kako me zonja u povazduhu uhvatila, brate. Koje sranje skill, brate, mrtvi. Sukljeno, ne beži u bazu, brate. Vidi, deset rikološ, imaš pet koraka, jao. 20. Jao, brate, dobijem migrenu kad god te vidim kako igraš. 20. Šta je posljednji item, majko mila, šta uzeti? Imaš dead stance. Ja bih to uzem na tom mjestu. Šta? Dead stance. Šta da uzmem? Dead. A, ovo s life steal. Ma ne, ma uzmi abuser. Ja bi, abuser, a? Abuser bi možda bio dobar izbor. Hoću da uzem nešto defanzivno. Last Angel ili ovaj. Last Angel. Lipo, hvala što smo posjeći. Kako se zove? Last Angel, a? Ej, je, Guardian Angel. Aj ti, umirom. A ovi uradiš se zmaja, jao. Ajde brzo na zmaja, trk. Aj si recalluju. Ajde brzo na zmaja, farma creepove, brate. Staće na grivu. Obećajem da će biti dobro odigran. Stani na grivu. Samo stanite na grivu. Ajde, mamo, Quentin. Smaši se Q i smaj. Griva. Ovdje me ubijaju. Tim. Ju, nije ni upalio E, brat. Ja odo defa top. Nemo, nemo, nemo. E, sukna, da se ti tu postaviš ovdje da nam budeš ward. A da je ovaj defan bazu. Pa može i to bar neš koristiti. Jel možemo ovoga? Možemo. Uvijek mogli. Ajde Barona. Ne budem Balkanito nikog zvao. Mogu bi da. Ajmo Barona. Ćemo odma. Ma odma brate, ovi su mrtvi, a Baron se spawnuje za 5 sekundi. Sa mnom fali brate Warwick. Pitaju te SN što misliš u utakmici? U utakmici? Da. Mislim da je bila nezaslužena pobjeda. Evo ti gljivu za Ward. Darkness. Imamo ih sad, imamo ih sad. Top jedino ak nam ne bi... Hoćete flash ulta? Pa može. Ali ima QSS. Pa ne na nju, bilo koga smogu sad. Zašto su bili troje. E sad nju. Bravo, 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 samo što ja ne mogu da stignem. Oh my god. Bra. Ćemo i njega. Bra, bra, bra. Endaj, čekaj, stani, easy. A Chris, reportajte sa si čom. Sam je prvo, man. Ovo je služen, tipujem. Čopo, te spio reportat za easy. Prekida mi nešto, leg, leg. Evo, dobio sam token i na kaziku. Evo, čekaj, mesin, ja dobio jes. Dobio sam i fragment, brate, ju, ju, ju. A, vi niste ni dobili ni C, vjerovatno. Evo, ja sam isto dobio token za most deaths. Dobio sam i fragment, imam sada buildujem level 6 i na kaziku, brate. Samo što mi fali 500 essence, a treba da rerolujemo. Kako se ovo se disenchantuje, ali tako? Confirm. Niko. A. Poželiš sreću, otvaram kutiju. Confirm, kako je veliko... Riot Girl Tristana, idemo. A dobro šta, i to je dobro, to je skinshot. Evo ga, opa, level 6 na Kazisu, koji sam pro, gledaj ovo, trš.
Executioner sam, au brate koji sam bog. Executioner sam Battlecast War. Kako vam se svidjela partica? Pa, ajmo invite. Bolje nego prošlo. Bolje nego prošlo, boga mi nije, više sam se nervirao. Samo da aj probaj sad igraš Velkoza pa da vidimo šta će biti. Nemam Velkoz. Aj kupi ga. Nemam IP-a. Rolaj 3 čepa, možda ga dobiješ. Realno.